«Glasovi neba pod zemljom» naziv je poeme Kragujevačkog književnika Aleksandra Blakovića, koja će poslužiti kao tekstualna potka scenskog prikaza na velikom školskom času u Kragujevačkim šumaricama. Različiti su pristupi talentovnih pojedinaca i različite refleksije na Kragujevačku tragediju. Ovoga puta pisac progovara iz pozicije žrtava. U tom smislu uh, ukida neke oveštave i o vremenu, i o protoku vremena, i o pozicijama koje zauzimo sa ove dve strane života. Dakle, Aleksandar Laković govori o jednom neprekinutom i jednom životu koji je u večnom trajenju, obnavljanju i u večitom povratku na one etičke vrednosti koje smo upamtili još iz biblijskih vremena. Publikacija sa stihovima Aleksandra Bojlakovića već je ugledala svetlost dana i bit će predstavljena javnosti na bdenju 20. oktobra u muzeju 21. oktobar. Te večeri bit će otvorena izložba slika i plakata kragujevačkog dizajnera Boleta Miloradovića. Nosioci programa tradicionalnih manifestacija u organizaciji Spomen parka Kragujevački oktobar uglavnom će ove godine biti Kragujevački stvaroci najbolje razumeju Kragujevačku tragediju u Kragujevčani pa svi ostali mada se mi trudimo da a, ovaj upoznamo ne samo građane Srbije već celog sveta sa onim što se dogodilo u Kragujevcu i da pošaljamo poruku mira da se više to nigde ne dogodi Muzičke svečanosti oktobru hododar je već su počele, ali će deo programa biti izveden i na manifestaciji Bdenje, koje će u muzeju 21. oktobar početi u 19. časova. Kragujevačko pevačko društvo održat će koncert pod dirigentskom palicom Đorđa Catića.